Profesore, vi ste inače pominjali u prethodnim intervjuima da će Vučića srušiti Srbi sa Kosova i vidimo da se danas eto i oslikava jedan takav scenario koji i može da zadobije taj potencijal. I Nebojša Zato što Jović je... je... Pa Da? da, pa profo, oni su jedino zdravo jezgro. Ja sam bio u Mitrovici i držao sam tamo govor. Ja sam osetio jednu drugu atmosferu. Ostio sam neki život, neku želju, neku na... Ja ovde dođem, recimo, da pričam s našim intelektualcima. Pa to je užas. To kao da ste na groblje intelektualno došli. Ja ne razumeš, niko nema vere, ni sve nema veze, neka. Pa ovaj Bokan, recimo. Pa to je odvratno šta taj čovjek, on je sa FDU-a kolega, reditelj, zato zna. On brani Vuča, kaže, i to neverovatnom nekom ekvilibristikom svojom, da kažem, to je jezuitska kazuistika, jezuitska rečitost, takozvana, kojom on brani kako ova vlast genijalno, ne znam, između istoka i zapada vodi narodu šta? U to da se najede i napije u kafiću. Pa mislim, je to cilj, ako je to cilj jednog naroda, pobogu, pa to ni Švajcarcima nije cilj, koji nemaju joda u vodi, pola ih je u kolicima toka što im ne radi štitna žljeza. Pa ni njima nije cilj, čoveče, koji su bankari, da se najedu i napiju, da ne bude ništa, nego imaju profilisan duhovni život. A mi koji smo u stvari na Balkanu, gde je seme civilizacije zapad, pa gde je Pitagora, Platona, Aristotel, to su sve prasrbi, mislim, pošto taj pranarod, to smo mi. I mi to čuvamo. Mi čuvamo tu matricu. I sad mi treba da se pomirimo sa time da nas kreteni, budale, izdajnici, korupcionaši dovode dotle da mi treba svi da pustimo sve, što kaže pametni, dosta ste popuštali, stanje je kritično. E, to je moja poruka. Dosta je bio. A verujem ovo što vi kažete za Kosovo, pa ja sam uvek tu video neku iskru neke poštenja i života. Plus, da im damo i pamet ako treba, možda ima nekih tamo, ja ne kažem, koji imaju uvid u ovu svetsku situaciju, ali daj da spojimo, što kažu, sve te nivoje i da radimo zajedno, jer ovo više nije prihvatljivo. Bar meni odavno nije prihvatljivo. Ja sam već rekao jednom, kažem, znate, ovo više nije logor, privatna firma ovoga predsednika. On to vodi kao privatnu firmu i to onako, kabadahijski, razumiješ, tras, tras, tras. Tako vodi i vojsku, tako vodi i financije, tako vodi zaduživanje. On se sam zadužuje na moj račun, pa to džebre, pa to nigde nema na svetu. Ode Abu Dhabi, kaže, evo, zadužio sam se milijardu. Na koga si ti pitao da se ti zadužiš milijardu u moje ime? I tako da, znači, to je jedna situacija iz koje mi apsolutno moramo da izađemo revolucijom. A to znači vraćanjem na staro stanje, znači na jednu moralnu normu i na pametne postupke. Potpuno je meni jasno da je Rusima zbog toga što je Gorbačov dao Kosovo jako bitno da izvedu Vučića na izdajnički sud da bi pokrili taj potpis istorijski Gorbačova. To je njima bitno, a na to možemo da igramo odlično. Toga ljudi nisu svesni, uglavnom ja to pričam već na više godina, ali vidim da to ljudi posmatraju ne kao teoriju zavere, nego kao neku moju privatnu blesavost, kao da ja u stvari ne razumem situaciju i da sam kao protiv Rusa, i se uopšte protiv Rusa, nego sam za to da mi realno sagledamo to stanje. Njima, oni hoće da njega izvedu na sud i na to se lepo može u ovom trenutku odigrati. Sad je on po pogrešnom engleskom savetu Tonija Blaira, koji naredbe svetske vlade prenosi njemu, u stvari rekao da na ovaj način izvrši izdaju Kosova, koji zapravo nije prihvatljiv za te ljude na terenu. Znači, to nije uspelo. E, pošto nije uspelo, ajmo se kapitališemo na tom neuspehu i da ga srušimo. Eto, to je direktno moj poziv, da kažem, poslednjim ljudima koji imaju neku uopšte svesti o tome da treba preživeti i da treba nešto ovde uraditi, a mi imamo taj potencijal u pojedincima, ali on potpuno dezorganizovan. On je rasturen i kao takav on ne može da funkcioniše, što znači da mora da se na nivou društva uradi neka vrsta preokreta, pa umesto da nas Ana Brnabić digitalizuje, ne znam šta, ajde mi lepo da napravimo jednu kreativnu strukturu, da se raspusti Akademija nauka, da se na svim katedrama, posebno privatnih univerziteta, raspišu konkursi ponovo za katedre, da se vidi ko tu šta radi, ko je krao diplome, a ko je pošteno radio,
i da se to očisti, to moramo da uradimo sve da bi funkcionisalo društvo. Zatim da se obrazovni sistem dereformiše, jer reforma sistema obrazovnog išla na likvidaciju, u stvari nivoa obrazovanja, na idiotizaciju dece, a ne na to da se unese mogućnost kreativni momenat u stvari u odabir pre svega jednog malog ili ne tako malog broja talentovane dece koje treba onda posebno tretirati. To mi radimo samo u matematici, ni u jednom drugom, ni u jednoj drugoj oblasti, a ta matematika je hiperuspešna. Englezi već imaju 50-60 matematičara čistih naših, u engleskim institutima, u vojsci, na berzi, gde god hoćete, u bankama. Oni koriste našu matematičku pamet, a ovde, ško, i govorim baš o ekonomiji, a ovde ko je nama, da kažem, vodi Narodnu banku, Jorgovanka Tabaković, koja je doktorirala u martu mesecu 99. na Prištinskom univerzitetu, kad, ja mislim, doktorirala, gde je taj doktorat, ne, šta je to uopšte? Mislim, i to su sve foliranti, ljudi, pa to mora sve da se sklanja. Mislim, ako ovo ljudi, ne, ako mislite, meni to sve ništa ne treba. Imam 71 godinu i bio sam redovni profesor i doktor i dekan. Meni ništa to ne treba u životu. Meni sad treba da kažem neki mir i to. Ali ja ne mogu da lažem nešto o čemu vidim da jasno treba reći, jer imam svoje bivše studente, imam svoje prijatelje, imam svoju familiju i ja moram biti iskren kao filozof ili da se javno više uopšte ne pojavim. E pa eto, u tom smislu ja ovo moram da kažem i nadam se da će ti ljudi iz Kosova doći ovde. Ajde da, mislim, pa pazite šta Srbi rade. Pogledajte recimo na srpsku akciju u Crnoj Gori, katastrofalna, podelili su narod. Podelili narod i udaraju na temelje crnogorske države, a srpske nema. Pa znači i tu jednu koju smo izborili, i to treba uništiti. Pa dobro, šta je to? Pa o čemu se tu radi, mislim, pobogu, brate. Ovi ne mogu sada sastaviti vladu. Evo vidim, prvo su doveli Albanca, ajde, znači dogovorili su se oko nekog ko nema veze ni sa Srbijom, ni sa Crnom Gorom, Albanca. Onda ide sada ovog predlažu ovog nesretnog čoveka koji je jedan profesor koji ako jače dune vetar, on će da padne. On nije u stanju uopšte da bude, pa mora bude čovek stamen koji ima neku, koji ima neku, da kažem, jačinu. Ne, i onda priča nešto tralala. Vidite jednog profesora penzionera, kako on može da vodi vladu u tim uslovima, da kažem, te si. A to smo mi doveli do toga. To je doveo do toga Porfirije, doveo Vučića, tim Amfilohije koje je sve uradio pogrešno. Amfilohije podelio narod. A znate šta će on na kraju biti? On će biti prvi crnogorski patrijarh koji je sahranjen prvi u kripti te crkve, gde? Pa u podrumu tu gde je u stvari hram malteških vitezova. O tome se radi. On je bio malteški vitez. Nije bio uopšte hrišćanin, ako ćemo ozbiljno. Čak ni to. Mislim, hrišćanin jeste, ali u specijalnom jednom vidu. Šta je to? Pa smo mi svi ludi ovde, kao da niko ništa ne... A...